Odlučio je malo da se počasti i pojeo je neke, čini mi se, palačinke. On kaže, ja sam mislio da ću završiti na ispiranje, da završu bolnicu. Prije par emisija moj gost je bio Amel Tukaj, čovjek koji je u jednom trenutku bio najbrži čovjek na planeti sa svojim vremenom na 800 metara. Neko ko jako mora da vodi računa o tome šta jede, kako trenira, kako se odmara i tako dalje. Ne bi bio tu da ne vodi računa. Ja sam u jednom trenutku pomenuo jednu situaciju, odlučio je malo da se počasti i pojeo je neke, čini mi se, palačinke. On kaže, ja sam mislio da ću završiti na ispiranje, da završu bolnici. Ja kad razgovaram sa ljudima, ljudi misle da su dobro. Znaš, on kaže, ja, okej sam ja. Zapravo ljudi ni ne znaju kako je osjećati se dobro. Jer su se sad navikli na neko stanje u kojem ti nisi bolestan. I zato što nisi bolestan ti kontaš, meni je super. A zapravo ni ne registruješ da ne spavaš dovoljno dobro. Ne osjetiš ti da nemaš energije. Ljudi kroz te neke promjenu navika, a u ishrani je to možda malo teže nego u treningu, jer na sedmičnom nivou ti treniraš recimo 3 puta kad neko tek počne. A u tih 7 dana ima 21 obrok. Pa on mora 21 put da se iskontroliše.